život radi. Rako, ako već tako, ćemo da radimo? Veliku si stvar napravio s ovom pesmom. Veliku. I uspećeš. Za srećan zajednički život, neki. Žaba! Gde si, bre? Pusti pištolj, Džama. Džama, pusti pištolj. Zna da peva, a? Pevaj! Dugo očekivani film o životu legendarnog pevača Džeja Ramadanovskog Nedelja konačno večeras stiže pred beogradsku publiku. Dakle, večeras je beogradska premijera, sutra će priliku da ga pogledaju imati Novosađani, a od 18. januara svi vi, dakle, redovan bioskopski repertoar će biti dopunjen upravo ovim filmom. Ovoga jutra sa mnom Dulke i Džamba, važne ličnosti u Džejevom životu, njih tumače Ivan Jevtović i Marko Jankić. Dobro jutro, hvala vam što ste ovoga jutra sa nama. Hvala na pozivu. Hvala vam što ste sa vama. Probudi se. Dobro, dakle, probudili ste se. I evo sad sam odmah krenula da lociram ko su ti junaci u Džejevom životu. Ivane, junak kog ti igraš, Dulke je bio va? Dulke je, da kažemo, selektor ovih šibicara. I on je prepoznao talenat u Džeju. Šibicarenje je ljudima starim malo poznato. Ja mislim da je ta ulična aktivnost nestala u međuvremenu ili se ponekad pojavljuje, ali svi pamtimo autobusku stanicu. Kod Zelenog venca i na nekim pozicijama je uvek postojalo i to ni meni ni bilo poznato koliko je u stvari jedna ozbiljno, kako bih rekao, jedan mađioničarski, u stvari, cela strategija kako to funkcioniše i kako je jednostavno se koristi lakovernost šetača i na koji način, to je vrlo ozbiljno. Si morao da savladaš to? Pa ne samo to, znači ne radi se samo o samim šibicama, nego kako funkcioniše ceo sistem, kako se priprema, kako su odabrane dobre pozicije, ko šta radi, kako... Svako ima ulogu, nešto da dobaci. Razne uloge, čitav je tu ansambal i onda su nam dolazili ljudi koji su profi, odnosno koji su imali tu karijeru, koji su nam objašnjavali kako... ko šta tu treba da uradi, koju ulogu treba da pokrije. Ali ono što mi je važnije, pre nego što sam dobio tu ulogu, koja je izuzetan, divan izazov, zapravo ja sam prvo ušao kao coach, odnosno trener, odnosno profa za pripremu glumaca za film i veliko mi je zadovoljstvo da u ovom fantastičnom ansamblu zajedno sa Markom i drugim genijalnim, interesantnim mladim glumcima imamo nova lica. Jesi ti radio sa Husom? Ja sam radio i sa Husom, ali sam radio i sa malim Džejem, koga pominjemo već danima, Alen Selim i ostalom decom, zato što mi pratimo priču u filmu, a i u seriji od njegovog dečijeg uzrasta. Evo ga, mali Džej. Mali Džej i evo, zajedno sa Markom. I radi se stvarno o jednoj holivudskoj priči. Evo danas, ja se nadam da će ovaj film da izazove ono i te, evo. Neviđeno. Znači, dečko je čudo i njegova priča je čudesna. Iskreno se nadam da će ona motivisati i u buduće da probamo jednostavno da nađemo ovakve bisere. Ja sam imao uživanciju da radim s njim. Marko, kako je izgledao ovaj... Šta? Ova saradnja, pa da, jel ti imaš zadnjske scene ili samo je ovaj? Nisam snimao s malima, mali čaroban, mislim, to nema greške. I u principu Romi imaju jedan urođen talent i za glumu, i za muziku, i za... općenito, kaj bi rekli Hrvati, umjetnost. I imaju taj dar i prosto su neposredni, brzo kapiraju. Ovo je mali, je stvarno genijalno. Kojom brzinom je on ušao u zadatak i on je za nekoliko dana naučio ceo tekst, a to je gomilu teksta. Dakle, ja mislim, jedna trećina filma, ja film nisam gledao, ali po onome što pamtim po scenariju je zapravo njegov zadatak gde on vodi celu stvar. Genijalno. Dirljive su te scene u domu, gde je Džej odrastao u tom domu.
Marko, ti se pojavljaš kao Džamba, Džejev rođak koji je nastradao i on je preteča ovog nekog podzemlja ili podzemlje na neki stari način, dorčovski. Pa ajde da kažem, ja nekako govorim o liku, ne govorim o stvarnoj ličnosti, govorim o liku i govorim o scenariju. Ovo što smo napisali je nekako me podsjeća na nekog desperadosa. To su, ponavljam već, ali kao oni grubijani mekog srca, zapravo ljudi koji su iz nekog razloga takvi kakvi su, grubi pa i nasilni. Ali sve to ima neko svoje poreklo, ta njihova povređenost i ranjivost. A zapravo je tip koji ima neko mekano srce. Eto, tako sam ja to doživio. Sticaj okolnosti, šta se zapravo desilo i sa malim Džambom i taj odnos između klinca Džambe i njegovog rođaka, odnosno brata Džeja, je nešto što i motiviše sam početak priče. To je istako Nemanja Ćeranić, naš sjajni kolega, reditelj koji nas je pozvao u ovu fantastičnu avanturu. Taj odnos i da mi u stvari gledamo nešto što će gledaoce, ljubitelje filma, stvarno da podsjeti na Bilo jednom u Americi. Ovaj film ima duh tog filma i Godfellas. Godfellas, ovo što kaže Desperados. Ali je zanimljivo, recimo, zato što su to dva tipa rođaka sa potpuno različitim, oni imaju taj background marginalaca, jeli, nisu baš neki ljudi za nekim poreklom. Nemaju baš podršku ovog društva, neku specijalnu. Ali su izabrali potpuno različite puteve. I zanimljivo je to. I evo, ja ovo doživljavam kao neki bratski film. E da, kako ste uopšte reagovali? Mislim, znamo, kada je Jay umro, znamo kako je praktično ga cela zemlja nekako oplakala i koliko smo ga svi doživljavali kao svog. Kada ste dobili, hajde, priliku da igrate, kad ste čuli da se snima film o Jayu, šta vam je bila prva emocija? Pa meni su, meni prva misao su mi Jayeve balade. Ja stvarno, kada sam u kafani ili kada sam u tom raspoloženju, zaista volim da čujem njegove balade i to je neka specifična emocija. Stvarno, u tom smislu je Jay, meni je to i neka vrsta bluza, ajde tako da kažem, ona kafanskog. Eto, to mi je prva asocijacija. Pa to je fenomenalno, zato što nešto što je nepoznato ljudima je da je i Džamba isto bio talentovan. E, on je bio tekstopisac, je li tako? Tako je. I nekoliko pesama koje je Jay izveo zapravo su Džambine pesme. Ovo što je Marko rekao je potpuno tačno. Mi, kako, ne znam, u Bosni imamo Sevdah, a ovde bluz, ovo je pravi bluz, odnosno on je sastavio te tekstove u odnosu na ono što mu se dešavalo. Džamba, Jay, zajedno, jer ovo što je pomenuo, kao koje su te društvene okolnosti koje obrazuju te klince, odnosno šta se njima dešava da bi ovakva priča bila. Ali ovo što si rekla, ne radi se samo da ga je oplakivala Srbija, nego ga je oplakivala čitava regija. Jer ja znam, jedna autentična priča je, koju sam čuo od najbližih, je da je 90. godina, 92. treća, četvrta, kada se u ovom gradu ne kreće, praktično nema gradskog prevoza i mladi ljudi koji su noću ostavljeni da pešače od kluba ili od nekog mestašeta do kuće, Jay je u jednoj situaciji se zaustavio u svom golfu, pokupio je klince koji čak i nisu iz Beograda, nego su iz Sarajeva, tek što su došli, i on ih je celu noć vodio po gradu. Znači, to je jedan od anđela ovog grada, to je izvesno. Da, ono što sam također pročitala da je film u stvari neka vrsta ode Dorćolu i tome kakav je bio. Pa jeste, ja mislim da pored Džeja ovde glavnu ulogu igra i Dorćolu, zato što prosto to verovatno priča o onom Beogradu koji više, nažalost, ne postoji. I o nekom tom uličnom kodeksu koji takođe više ne postoji, jer i čak i u toj prljavoj igri koju nosi ulica su postojala neka pravila i neki principi koje su ti ljudi poštovali. Nisi mogao da budeš deo tog miljeja ako nisi poštovao te principe. A čini mi se da toga više nema.
Ali je tačno da je Dorćol prikazan i da je, zahvaljujući genijalnoj scenografiji, kostimu, mi u filmu smo napravili, to je napravljen takav ambijent gde će ljudi, ja mislim, za sva vremena da zapamte to što je rekao i to što si pomenula, pravi Dorćol. Znači, taj kostim Neše Lipanovića, koji je stvarno genijalan, je toliko, evo, složit će se i Marku, pomogao i nama i svim ostalim glumcima da definišemo naše likove. I moramo da pomenemo ovom prilikom i producenta Vladana Anđelkovića, koji je imao smelosti da u ovom trenutku se baci na ovako ambiciozan i veoma izazovan zadatak. Kao što znamo, neki slični filmovi su rađeni skoro i postavljeni su određeni kriterijumi, odnosno što se tiče uspeha, i sad daj da vidimo da li je to moguće. I te kako je moguće, ja mislim da od večeras i u narednim danima imamo jedno slavljenje. Da, pogotovo što mi se čini, da, praviš, pretpostavljam, paralelu sa filmom Toma, koji je imao ogroman uspeh. Ja sada kada gledam kadrove, meni deluje ovo zaista kao neko pravi bioskopski hit. Ali također razlika je i u tome što su sada, bioskopska publika je vezana za Džeja, on je naša bliska prošlost. Pa jeste, nekako Džej je sam po sebi bio, kao, ja ga nisam lično poznao, ali ja imam utisak kao da smo bili neki drugari, kao da smo se stvarno privatno družili. On je prosto takav tip bio. Tako da nekako mislim da će ljudi da odu da pogledaju film u svom prijatelju. Ja imam takav utisak. Ja mislim da svi imamo takav utisak. Pa jest. A interesantno je da je Husa, koji ga igra, ovog starijeg Džeja, zaista sarađivao sa njim i da na tom velikom koncertu na sajmu, za koje ja nisam ni znao da je toliko ljudi zapravo bilo, da je Husa nastupao zajedno sa svojim dance bandom. Znači, Husa je pokušavao da skine mislim, potpuno ove autentične pokrete Džeja na Bajloni pijaci. Ne znam ko to može da pokaže. Bio mi je Husa nedavno gost i ja sam ga pitala, pa dobro, šta misliš da bi Džej rekao, evo sad, pošto svi nekako ga doživljavamo kao naši, ja sam jedno vreme bila i komšinica, dakle, šta mislite, kako bi Džej reagovao sada na ovu čitavu famu oko filmu? Ja mislim da bi na kraju poklonu on nešto odigrao. Znači, da bi bio vesel i da bi možda i otpevao nešto. Pa što bi rekao Džej, kaže, kad ti dođe neko, kad bi dođe neko i kaže, nikad nisam plakao, nemoj da se družiš sa njim. Da. Džej bi sigurno plakao. Pa on bi plakao. On bi preplakao premijeru. E pa divno, hvala vam mnogo što ste ovo jutro došli i poranili, ali zaista mislim da vredi. Uživajte u večerašnjem prikazivanju.